Pozdrav dragi moji, evo danas samo ovako ću nakratko da vam se javim, pošto sam tek shvatila juče ili kad sam ona juče prekjuče sam shvatila da ja vama nisam javila svoju najlepšu vest. To je da sam ja postala baka po drugi put. Znači to, ja ne znam kako sam ja to propustila, pošto sam postala baka već pre, ima već dana nekoliko, znači 15. aprila, ja sam to podelila na Facebooku i na Instagramu, tu svoju sreću, ali ovdje sam vama totalno zaboravila, ili nekako nisam stigla da snimim, nemam pojma šta se desilo uglavnom, evo sad vam se javljam, znači moje sreće nema kraja, stvarno da mogu vam iskreno reći, to je nešto, ja mislim, najlepše. Pošto mi kao mladi nismo imali toliko vremena puno da valjda budemo sa svojom djecom, ono, radilo se i šta ja znam i ta. Onda kad dođu unuci, neko kaže vole se više nego djeca. Pa ne bi ja to tako rekla, jer ipak djeca, ono koje držite u stomaku, ja mislim da se to ipak voli, ali vole se i unučad. Znači, pogotovo zato što su to djeca vaše djece, pa to nema ništa lepše. Znači, to je stvarno nešto onako najlepše. Tako da sam dobila i unukicu drugu, znači nek su mi žive i zdrave, nek su sva deca živa i zdrava, što ja kažem na ovome svetu, mislim to bi bilo moja najveća želja stvarno. I eto toliko, to mi je bilo baš onda, rekao idem samo to da vam podijelim pa tako da znate. Danas neću nešto previše da pričam, pošto samo ću vam najaviti da, pošto mi je dosta ima komentara, ima dosta i poruka dobijem u inboxu, ili na Instagramu ili na Facebooku ili sad imate i moj telefon pa neko mi se javi telefonom i tražite mi da snimam malo opet selo i kako ja radim na selu i s čim se ja bavim sada pošto sad sam zatvorila lokal, mislim onako malo se dosađujem, mada ja sebi uvijek nađem nekog posla, ja uvijek nešto. Evo sad sam smislila, na primjer, mislim smislila, imali smo na primjer kokica, možda nekih 11 je bilo i jedan pevac. E sad smo kupili još kokice i malo onih pilića, tako da se ja bavim sa time sad i samo domaće, onako, kako da kažem, bit će domaće jaja, domaće koke, znači totalno će biti organska, mislim ne mogu baš biti ono organska jer znate i sami da sad i trava i sve to, ništa više nije kao pre, ali jedu samo kukuruz i travu. Znači one imaju tu dole prostora, vidjet ćete, ja ću vam snimiti. Imaju prostora jako puno trave, imaju malo jedan deo gdje nema trave, pošto one vole da čeprkaju, baš sam primetila, one baš vole da čeprkaju, u travi ne mogu, tako da su im ostali jedan deo bez trave. I tako da, eto sad, ja, pošto su ove još, ove nove što smo sada kupili, još su mlade, one još ne nose jaje, sneli su jedno jaje, to ću vam pokazati u jednom videu. Znači, toliko malo, kao kliker, ja nisam mogla, i zeleno. Ja rekao kako je ovo jaje, znači ono, valjda tek su proneli, to znaju oni ljudi koji se bave sa, ja volim, inače volim stvarno kao što znate već koliko sam puta pričala, volim život na selu i volim onako da učim, tako da sam počela sad i jagode malo da sadim, paradajz već sam imala prošle godine, sad sam isto zasadila, čisto onako da imamo za nas koliko nama treba, eto imamo domaće jaja, imamo tako, znači ništa mi više ne treba. Eto, da ne dužim ja sad previše u ovom videu, ja ću vam jedan video snimiti na ovu temu, znači vidjet ćete opet onako voćke, trešnje dolaze, svašta nešto polako i tako da ću vam snimiti. Snimam onako isto kad se nešto dešava onako usput pa ću vam sve ubaciti u jedan video, valjda se slažete sa mnom. Eto, ljubim vas puno i pozdravljam, do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. Ćao, čao, čao!